Društvo istraživača Vladimir Mandić Manda danas je u istraživačkoj kući organizovalo akciju dobrovoljnog davanja krvi. Sekretar Vukašin Vukajlović kaže da ovakve akcije nisu dugo organizovane, a da im je cilj bio da promovišu pozitivne vrednosti kod mladih i značaj pomaganja drugim ljudima. Mi smo došli pre jedno 3 nedelje, imali smo redovnu godišnju skupštinu, pa smo došli na ideju da ne bi bilo loše da organizujemo i tu humanitarnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. To je bila neka tradicija, kažem, u istraživačima pre, ali zadnjih 15 godina nismo praktikovali sa tim, pa smo počeli i ove godine, evo, 3 nedelje posle skupštine, danas smo rešili da organizujemo tu akciju. Nadamo se da ćemo i narednih godina istrajati u tome i da će to postati neka tradicija. Znači, svako znati da oko skupštine u istraživačima ima akcija dobrovoljnog davanja krvi. A nadam se da mi smo pozvali sve istraživače, sve prijatelje društva istraživača, raširili malo građanstvu, pa se nadam da će i čini mi se izraz da ima i ljudi koji dolaze da daju krv koji nisu članovi društva istraživača. Pored mladih koji su se odazvali pozivu da učestvuju u akciji, krv su dali i njihovi roditelji, ali i stariji članovi društva. Većini istraživača ovo je bilo prvi put. Da li je tebi ovo danas bilo prvo davanje krvi? Da, jeste, prvi put sam danas dala krv. I da li je bilo treme pre nego što si se odlučila za taj gest? Pa jeste, prvi put dajem krv i plašim se mnogo igle, ali sada je prošlo pa i nije tako strašno. Pretpostavljam da je humano samo gesta ono što je ipak pobeda. Pa da, naravno. I rešila sam, pre sam imala prilika da dajem krv, ali ja nisam mogla iz nekih razloga. I sada sam rešila da to bude prvi put i od sada se nadam da ću redovno davati krv, jer sam videla da to nije tako strašno, a svakako je humano i služit će nekim ljudima. Poziv na akciju upućen je i preko društvene mreže Facebook.